45 minuta, vozač na pauzi, priče iz kabina, druga vas poziva. Putu smo stalno, a ovdje je dom, sa volanom legende u eteru lom. Bosanske ceste, usponi krivine, svaka priča ima znoje, suze i brzine. Gosti stvarni ljudi, od karike do šlepe, druga spaja, ništa nas ne meče. 45 minuta, priče s asfalta, od magle do kiše, od jutra do mraka. Druga spaja za heroje s puta, slušaj stvarni život, 45 minuta. I pozdrav gledalci, evo nas u trećoj emisiji Truckasta, kao što ste već navikli petkom 18 sati sa Sajkonijem. Danas ću emisiju početi nešto drugačije nego inače, a razlog je analitika na kanalu Truckast. Primijetio sam jednu stavku da 85% čak gledatelja nisu pretplatnici. A zašto su nam bitne pretplate? Bitne su za naš dalji rad i naš dalji razvitak. Ukoliko ne podržite ovaj projekat i ovu emisiju koja predstavlja priče vozača iz kabina, teško da ćemo moći nastaviti dalje. Zato pritisnite subscribe, nije teško, vama je to sekunda, nama puno znači. Hvala vam puno. I da bi malo podstakli vas da se pretplatite na naš kanal, odlučili smo da svaku emisiju nagradimo zadnjeg pretplatnika kanala i nagradimo ga sa jednom šoljom, Truckast, jednom naljepnicom i jednom majicom. U ovoj emisiji predstavljamo zadnjeg pretplatioca, a to je Šerif Mujkanović. Molimo šerifa da se javi u redakciju Truckasta ili na Facebook profil Sajkoni, Semir Sajkoni Nurić, da bi se dogovorili oko preuzimanja ove nagrade. Danas imam čast da predstavim jednog čovjeka kojeg veoma dugo poznajem, čak neki možda 15-16 godina. Radili smo zajedno u jednoj stranoj, dalekoj zemlji, tu sam ga i upoznao. To je čovjek koji samom svojom pojavom mami osmijeh za one ljude koji ga poznaju. A oni koji ne poznaju posle ove emisije imat će želju da ga upoznaju. To je čovjek koji na granicama zadržava vozače po kafićima graničnim iz razloga što niko ne želi da ode gdje on prisustvuje i priča svoje doživljaje. I došlo je vrijeme da predstavim svog gosta. Meni jednog od najdražih do sad, iako je bilo 3, ali među najdražim, prvo što ga dugo poznajem, radili smo zajedno i što je, vidjet ćete kroz emisiju. A to je naš Vahid Ćope Abdić. Gdje si Ćope, brate moj? Brate moj, Kako si? tu je. Pa, dobro je, mašno. Jesi se naspavao, pošto znam da si noć bio u Soli na autovaru kasno. Slab. Znači, vraćala moj, ne ja pričet. Tankosava. Tankosava, znači, dozla Boga. Znači, termini, lijepo urađeni, postavljeni u sitne sate. Znači, ja sam imao termin malo nabrijanio u 2 sata, tako da sam ne možeš ići, malo odeš prije termina, pa malo ostaneš iza termina i Helen došao sam jutros u 4, tako da sam malo i ospavao, ali eto, nadam se da neće biti da neće biti problematično to moje nespavanje sinošnje, znaš. Ma neće, ne bi trebalo, imaš ti iskustva. Nosim se dobro s tim. Dobro je u svakom slučaju da što su i to napravili, što su i to izmislili te termine, to radi tih čekanja, radi tih gluposti, razumiješ, pošto je to tako kako narod je već, znaš, kogod je bio u Sodi, kogod zna za tu fabriku, to je kvalitetna fabrika, tu se može ostati da zaboravi svog, koliko ostaneš na utovaru, tako da kad su uveli ove termine, nije to bilo, Bog zna nešto, toliko ni dati termin, a ne ispoštujete termin. Znaš, već sad je ovo top. Ja sam sad kad dobiješ termin, on tebe pusti na termin. Što je veoma bitna stvar. Znaš, sad u zadnje vrijeme se bila pojavila i situacija s ovim pločama. Znaš, pa su oni prioritet tovari. I sad ti dođeš, imaš termin u 11, pojavi se 2 kamiona tovari za ploče, oni su prioritet. Dok oni natovare, tebi prošao termin. U Sodi? Ja. A kakve su ploče u pitanju? Ja sam bio dok je bilo samo u cisterni i vreće oni. Kakve sad ploče imaju?
Luka Ploče. Konta neke brate, ploče. Pa dobro, do mene, nisam ja dobro to rekao, do mene. Luka Ploče, zato što ne može voz radi Jablanice. Da. I onda voze kamioni, znaš. I oni su prioritet, znaš. I sad kad dođe 2-3 kamiona na prioritet, ti izađeš iz termina, znaš. I onda kaže sad idemo termini. Pa kako idemo sad termini kad je moj termin već prošao? Znaš, i onda upadaš u probleme, ali ovo je dobro. Uvijek je bila ta svuda problematična. Jes, brate. I dok su cisterne bile, tu znaš, kad smo vozili u Deliksa, kako je to bi. Mi čak kad smo vozili, nije ni bilo ovako. Tad je bilo, nije bilo vage dole ispod. Pa sam ja znao se vraćat, buraz vratim se 3-4 put na utovar. Da dobijem kilažu. I 4. put pritovarim. A 3 put se vraćam, ja mu govorim da je pomalo, jer ja sam vozio onog Mercedesa, on je imao kompresor. Znači ja sebe ne mogu istovariti, ja moram grabiti ne ima kompresora, ko će. A znaš kako su svi teški, bilo kome da ti kažeš da me spoji. Da istovari, to je jaj, brate, svi. Nego ovi su ovdje dođu i kantama grab, šta ću vam ja grabite, eto, vi ste pritovarili. Znači ja ti se vraćam, druže, 4 put. Po 200, po 300, po 500 tovari. Ja ću se vraćati, lakše se meni vraćati po 500, on zadnji put gru, sad to ono ima više, ajmo sad šlajfare. Znaš, ali sad ima vage ispod silosa. Sad je vaga ispod silosa. I on kad tebe sipa, on gleda tam na vagu, komplet sve vaga. Tako da nije problem. Zato je bilo sudi od Lukavca dobro da je god kakvo proširenje zbog tih pretovara. I sad, brate. I sad ima toga. Ja i moj drug Nerko sa Alkić smo, brate moj, istovarili sodu pred vagom na udvar. Pred vagom na udvar. Znači, buraz, idemo s njegovim kamionom i imamo pretovar, ali snijeg. Polijepilo po kamionu snijega. Nismo mi pritovarili u Lukavcu. Nego snijeg, brate, nalijepilo, leda, dol na štope, pojmo tona snijega čovječe na kamionu. I mi na udvar pretovar. Kaže onaj vrat nazad. I ja i Salko čisti. Kaže ma daj, bježi. A sreća snijeg, znaš, pa bijelo, ne vidi se. Otvori on dol, pred vagom, druže, na udvaru. Kamara. Otopio se snijeg, druže, ostala kamara sode, ali je se vidjelo ono dok je snijeg bio, znaš. Kad je se snijeg otopio, ostala kamara sode i mi tu istovali. Nema, znači da samo kaznit, samo nazad, samo kako nazad, ja nazad, mi samo idemo naprijed. Mađari su teški uvijek bili. A dobro, imaju svoju tu politiku, tu, znaš. Malo su čudan narod za razliku od ovih gor. Naprijed ti u Njemačkoj imaš zabranu, ta zabrana kad je tu postavljena, nema tu, ne može niko. Znaš, Mađari su malo čudni, danas može, sutra ne može. Znaš, poput one granice u Brodu dole. Vidi, ja sam u Brodu buraz imao slučaj, znaš preko puta škole, što ima, gdje je škola u Brodu na granici. Pa imaš 3 trake. Ti znaš kako bude tu puno, znači u svim pravcima bude puno vozila. I tu ljudi spavaju. Ja stanem 2 minute i čovjek mi napiše kaznu. Pa ako je zabrana je znači svima ba. Mandić Komercona MK, što je bio Mandićevi ili dole. To su dečki koji su tu, eto, kako bi rekao, ko lokalni, ko domaći. Oni dođu, ostave u nedelju kamion na granici, čovječe. Natovari dotira, kamion ostavi na granici, navuče firange, on je u nedelju prvi. Možeš ti od njega prvi kad ga on pred granicom ostavio, navuko firange, još u kući. Svata, a meni kaznu lijepiš, pa nemoj tako. Što da ti kažem za Njemačku? Gdje je zabrana? I meni i tebi svima. Znaš, Mađari jednu noć na pumpi naplaćuju, jednu noć ne naplaćuju kazne, jednom zabrana u 3. traci, jednom nije zabrana u 3. traci, tako to, znaš. To je već meni lovu mutno. Druže, ako je zabrana je. Nemoj ti meni danas je, sutra nije. I lova, aj prođi, nećete. Druže, ono što se ne smije, ne smije se. Što se smije, smije se i poštuj ta pravila. A nije, ja sam znao, druže, moji ljudi spavaju na udvaru prije pumpi. Spavaju ljudi malo. Ja prođem, ljudi spavaju, firange niko i ne dira. Imali su sreći, nije niko naišao od policije te. Ja sam znao, druže, stanem tu, samo da potvrdim državu. Jer nisam mogao dole, ja obično na granici to uradim, ali eto, desi se da ne uradim na granici, da potvrdim državu, da sam ušao u Mađarsku. I stanem tu, da ne ulazim u pumpu, da se ne provlačim tamo između kamiona, tuću. Odmah zeleni džip rotacije, daj pasoš, daj. Šta ti je državu da ukuca kao
Državu ukucam, idem, ba bježim i rotaciju palio. Pa li te kaznilo? Pa joj, kazni kako kazni, nemaš me kazni kad ja, pa odo ja, pa kamion radi. Ja. Pa ne, ali bio on je došao da mene kazni, nije on onaj... Uglavnom to su, znaš, te fore, to su ti lovu mutnom, znaš, gdje on onaj, znaš, danas može, sutra ne može. I onda, kako ćeš ti znati, jebi ga. Onaj, pretežno ljudi, još, pazi, ako neko ide prvi put, kako druže funkcionišeš u drugim državama. Ja. Znači, pratiš kako drugi ljudi idu, tako i ti. Ako drugi pretiču, pretičeš i ti. Ako niko ne pretiče, vrate, kolona i... Pa jel tako? A, ja. Znači, eto kako ćeš se ponašati, kako svi, tako i ti. Znači, nema predsanja. Ako pretiču, pretičeš i ti. Znaš, ovo, ako su ljudi parkirali, parkirat ćeš i ti. Znači, ti si mene svjesno onaj, jel? Uko si me na tanak led, ja sinoć prošao ljudi, čovjek tu spava. Što ja ne mogu tu stati napraviti 45-icu? Ako je neko sinoć tu bio s firangama i spavu, jel? I što je najveći problem, druže, onaj, što kad oni se pojave, ti, znaš, oni su, druže, toliko ljudi. To je toliko... Ko da je njegovo? Brate, to, znaš, on je kom bi to bio, on bi... Čekaj, bravaca moj, greške pravi svi. Ne pričamo mi sad vozač onaj kaže, joj, profesija, digli se, pretiču ovo, haloba. U čovjeka se s krana otkači 13 tona greda i ubije čovjeka. I ne ide po selu priča, čovječe, kranisti vaki, kranisti naki, pa tako? Znaš, ti sad vičeš vozač, što je vozač obletio traktor, neki auta, neko išao. Eto, druže, obletio, neće da staje, za njega mora, eto, ti šta bilo, nije ništa bilo i ti malo prikoči. Svi se znaju buraz ponašat i svi komentarišu, vidi ga kako vozi, ja snima telefonu. Pa ne, ti snimaš. Ti snimaš. Ima logike. Pa ne, snimaš telefonom, viče, gledaj kako se ponaša. Okej, on se ponaša tako. Ti nisi da ti određuješ ko će, ima policija. Ako znaš na granici ono što mi znamo često rad s kamionom prisjeći traku kad neko... Razumiješ? Slučaj je došao policajac nama lijepo objasnio. Obilaze kolonu, to je dosta bilo slučajeva na Izačiću. Nisi ti taj da određuješ onaj... Ko smije prolaziti kad ne smije? Pa možeš platiti kaznu. Ti ćeš platiti kaznu. Nisi ovlašten da zaustavljaš saobraćaj. Tako je, brate. Ko je tebi dao za pravo da ti izlaziš u traku? Ko oni obilaze, ali nisi ti za to zadužen. Obilazi, neko obilazi. Jedna situacija da ispričam, kad sam u Dobrovcima vozača pijanog, išao sam s autom i pored mene lik i retrovizor mi otkine i oda, doduše ja sam bio s autom. Ja se okrenem i za njim. Dignem ga, jedva sam nek pretekao, čovjek švera. Pretečem, vidim da je čovjek pijan, ja ključevi, izbravi, nećeš dalje ići i policiju. Prvo razbio si mi retrovizor i pobjegao si, drugo vidim da si pijan. Ja policiju, sat i po mi smo čekali patrolu. Na kraju patrola došla, uviđaj sve to, ja dobijam poziv na sud. I odem na sud i dobijem 400 maraka kazne zato što sam ja njega zaustavio i držao ga na cesti blokiran. Nisam ovlašten da sam to napravio u Austriji. Na dan opštine bi dobio neku nagradu, jer sam zaustavio potencijalnog ubicu na cesti. Spasio njega, spasio možda još par ljudi tam koji on mogu napraviti te scene, ali eto. I tad sam rekao sudinci, ako nečiji život vrijedi 400 maraka, evo pare. Halalu su 800. Ja. Tebe pare ništa ne znači, ali ja imam u posliji da sam nekom spasio život. I meni to, prejeftino je taj život nečiji spašen od 400 maraka. I onda, valjda je ona malo popustila kao uvjetna, ti 400, ako ne napravim neko slično djelo, neću plaćati. I nisam nikad ni platio. Puno bralca se griješi. Znaš, neću reći ko je. Ne bi bilo fair čovjeka spominje, ali je drug moj brat. Znaš i ti tog lika, dobar je momak, vozač, kolega, dobar, tu je, naš. Sjedili su bilo je neko sjelo tu u kafani, vozači, i nekoga isprovocirao, Fred, inače bajker, jel, imao i rukavice, bajkerski, i opali čovjeka, boksom odnese ga, znaš, sa njim. A takav lik jest, pukao ga boksom i to i to. I na sud. Pitanje, jesi bio pjan? A žao nisam. Da se izvadi. Udario si ga bokserom, nisam udario ga šakom. Oba dvi stvari sebi ukopao se. Da je rekao da je pjano lakša. Razumiješ, ali da sam sebi pomogneš. Ukopao se. Bravo. To je to što ti išao si na tu soluciju, pomogao si, a sve radiš sebi na štetu. Ne znajući
jel, pravila, shvataš, otvorenom šakom nekog udarit, otvorenom šakom. Druže, poniženje, ne more, shvataš, odrasle osobe. Udari, to tako ti, znaš, tako ti to oni, radio to. Radio, opet stade sad. Aj, nema veze. Ne mogu da vjerujem. To je problem kod ovih, kad platiš i skupo i pregrijava se i gas. Šta ćemo sad se pravi? I ništa, A? ništa nastavljamo. Jebo ja Otvori sebi mati Red Bull. u pičku. Otvori sebi Red Bull. I šta idemo mi odmah dalje? Ja, Da nam malo reci ko je Vahid Avdić Ćope, odakle, koji iz godište? znači, brate moj, vako, znači, Vahid Avdić iz Stjepan Polja. 81. brate, dragi moj, godi, to ti je davno, dok je Tito još bio, u stvari nije bio, tek je bio friško umro, kad sam se ja rodio. Vruć! Još je bio vruć. Kad sam se ja rodio, to je znači, eto, bila ona država. A sad sam malo ušao u ovu državu. Nažalost. Nažalost, ja, ona se raspade. Tako da se malo sjećam i od tih glupih situacija što je se izdešavalo, s 10 godina sam upao tu. Pa sam malo i to propratio, vidio šta je, kako je, znaš. Da u stvari nije to ništa. Pa u stvari vidio sam kako je, da se nema ništa, da ljudi gube živote bez veze. Onda pogotovo, poslije tog sam vidio kako je sve bez veze. Funkcionalnost svega je 0 bodova, znaš kako je bilo naći posao, znaš kako je bilo naći sve, kako je bilo u srednju školu krenuti odmah poslije rata. Ništa, 0 bodova, eto. Obično građanstvo na ivici egzistencije. Ja. Političari. Plate 0, sve bilo teško, loše, posla nije bilo, nisi se mogao zaposliti da ideš na betonažu, a kamoli da ideš, ne znam ja, da te neko zaposli, čuj sad ovo, u elektroposlovnicu. Pa, morao sam ovo buraz reći zato što sam završio elektrotehničku školu, znaš. Lijepo bi bilo da te neko zaposlio da radiš u struci, jel? Pa ja, završio si to, išao si za to, školovao se, međutim, jednostavno te tako samelje da razgovarali smo na tu temu, gledajući svog Amidžića, Mendžija, kako vozi kamion, jer je vozio tad u Avdić Komercu, vozio keca, mana i vozio šljunak, gledajući njega sam baš dobio tu želju i s njim sam i krenuo i on mi je davao i učio, pokazivao me i jednostavno sam zavolio ovaj posao. I onda sam Reci nam nešto o tom samom početku. On je zaslužan za sve taj Avdić Nedim. Pozdrav za njega i hvala mu što je napravio ovakvu čovjeka i ovakvu kolegu. Ćao Amidžiću. Znači, Amidžić moj je mene odveo gospodinu Grapkiću, pošto je tad moralo tako, na takav način ići, da me ubaci u firmu, kompaniju Širbegović, i on me tu ubacio i pustio sa momcima da radim, koji su me momci prihvatili, hvala im da su zdravi, živi, da im dragi Allah podari sve najbolje u životu, a to su Nedžad Mujkić iz Malešića, Vajza, Sarma, Melo Durak, ta ekipa ljudi koji su baš, ali s Neđom Mujkićem sam, Geđo smo ga zvali, a on je Nurkić, Jusuf inače, Allah rahmetila, umro je, preselio. Iz Škahovice, stari gospodin. Razlika između mene i njega je bila dobre godine, ali nikad nisi mogao primijetiti da on tebe nešto novo. Čovjek se tačno naštima onako kako je ekipa sva oko njega, on je takav, Jusuf je bio gospodin teški. I tako da su Nedžad me uzu da radim s njim. Nedžad je rekao tu u firmi, ja, ovo hoću da ti kažem, ja kad sam tu počeo sam voziti šljunak. Prvo sam vozio šljunak iz Šamca, jer ne možeš. I radio sam 2 smjene. Imao sam takvu soluciju, druže, da sam postavljen s jednim veoma opasnim likom. Ne, kako bi ti rekao, on jest opasan lik, ali je čovjek kralj. Znači, vozilo i mora se poštovati ono što on kaže.
a to je Hazim Durak. On je ovdje s Hajdarovca, sjedi tu stari vozač iz transporta, on je vozio tu, ja sam njemu bio pomoćni, on je dužio vozilo i radio prvu smjenu, ja sam drugu smjenu radio kod njega. Ali, brate, taj lik došao u firmu i rekao, imat ćete momka za 3 mjeseca, za dugi terete ako ćete. Što smo pričali, tad je teško bilo da neko hoće da te pofali. I da je taj Hazim tad rekao za mene da ja ne znam, ja više nikad ne bi u krug ušao. Jer ne bi bio ni prvi ni zadnji koji je tako završio karijeru, ne znao i doviđenja. Jer je tad se, ako kaže da ne znaš, ne znaš. I to je to. Nemoj više dolaziti, gotovo. Međutim, Hazim je mene prihvatio, ja sam kako meni se kaže, da radim, ja sam tako i radio. I ja sam, boga mi, s Hazimom sam bio, pa jebem, ja mislim 6 mjeseci da smo radili, ja i Hazim. I ispale su neke ture da treba udvojeno, da idu duple posade. I bila je ta, što sam ti ja rekao, te priče, kako nemoj ga sa mnom, nemoj ga ovako, onako, znaš, nije pasalo. Šta im nije pasalo, ne da ulazim u to, uglavnom je Neđo Mujkić rekao, taj momak će ići sa mnom i doviđenja, nije više vaša briga. Znači, iće sa mnom i eto. Faktički mi je dao hljeb u ruke, ja sam otad, kad su došli kamioni od Dušanića, Neđal je rekao, uzet ću ja Volva, ako će opet dobi mana. Brate, to ti je, ne znam kako bi ti rekao, to ti ni... U to vrijeme čovjek je faktički promijenio tog sudbine. Bravo. Ali ovo hoću da ti kažem, da u to vrijeme ti imaš lika, pazi, Neđo je ljudina, to stoji. Ali u to vrijeme da neko se zauzme, da neko stavlja sebe u neki neugodan, pa razumiješ sad da kažeš, ako ne, on ne, ja ne, znaš, kako to, brate, ja sebi, a ti vidiš, znaš. Ne, on je rekao, ako ću ja uzeti Volva, će opet tu ide man, ako neće, će opet u man, znači neću nikako ja Volv i dobijem ja kamion. I tako da sam ja tu krenuo i eto, uklopio sam se, malo sam radio, imao sam tu nekih problema. Nije nekih problema, imao sam par ispada, druže, dobri. Nisam imao sam 2 svoje krivice teške u Faruku. Imao sam i udes, ali za udes nisam kriv. Dijete mi podletilo u Novoj Bili, u Pravniku, ali nisam kriv. A ovdje sam glupost napravio, ovdje sam ispao baš glup kod Faruka za 2 stvari. Prva stvar je bila, trebao sam da otjeram Iveka da natovari, što nije inače moj posao, jer imam svoj kamion i vozim svoj kamion. Znači, nemam ja potrebe da idem, imaju momci koji radi na utovar, završam pri, nemaš ti šta tu radi. Ja ne znam kako je došlo do situacije da je meni neko rekao da uzmem ja taj kamion, da ga otjeram pod kran, samo da ga natovari. Ne znam kako je došlo do toga. Ja sjedem u tuđi kamion, druže moj, idem za mikserom. U mene velika kabina na Iveku, u tog Iveka, u stvari ja njega i ne vozim, to Iveko zeleni bio kako se oni strali. Eurostar. Stari, oni kockasti, jel? Pa ja, ni zeleni... Ko smo u Engleskoj vozili gore u Puls Logistik. Tako je, ali ova je bio jedan, brate, ko da su ga skovali, ko kotac. Bila su 2 lijepa. Jedan je vozio Elvis Avdić, što vozi u Etni sad. On je vozio jednog lijepog malog i vozio Mirja Zaličić, Brada ga zvali, on je umro. On je vozio 2 bila mala lijepa. Jedan je bio ko hambar, brate, nešto navareno, to je golema, ništa. I ja tog uzim od tog čangarastog. I mikser. Ide mikser ispred mene. I čovjek prođe. Ja ne kontajući, druže, sam ja od miksera veći i zakačim vrata. Počupam vrata. To sam imao. A drugu scenu sam, brate, napravio, mogu se ljude pobiti. Autobusi su dovezli radnike. A odozdo je od mog Gerana, Muhameda Mirevića, otac, Allah salamet i one, rahmet mu duši, umru, vozi bager, Ketaz. Stari vozači, on je slabudicom vozi bager. I on meni, Deviće će opet samo metar makri tog mana što ću ja poslije zadužit. A tad ga je u to vrijeme dužio Geđo. Pa će od Geđe ga Neđo priuzeti, pa ja. I da ja tog mana samo maknem metar, da on ne izlazi iz kamiona svog, čovjek na labuci bager vozi, ne može iz Zahale da skrene od kamiona. Ja ću maket, rekao, ništa burot, pa je metar, maket, kamion. Svataš, svako bi to, mislim svako bi, ne bi, ali eto ja sam uradio.
da maknem buraz metar kamion nazad, na kamionu natovaren portalni kran, onaj ovako kran što ide pošinam. To je natovareno na šlepi. Nije svezano, ništa druže, bilo u radioni ofarbano, nov napravljen kran. Ja druže, samo metar kamion nazad. Brate, kad je to pošlo upada s kamiona. Asfalt rovi, to su kran čovječe. Tamo autobusi dovezli radnike čovječe, to bježe ljudi, ba. To mora 100 ton kad dizalca morala doći da to vrati opet na kamion. Neznanje, razumiješ? Umjesto sam rekao, buraz, ne mogu ja makije kamion, moram svezat robu, ili nije moj kamion, ili... Znaš, prvo si sjeo u tuđi kamion, napravio si problem, mogu se, ne daj Bože, mogu neko poginut, ba radnika bilo bruka tu. Znaš, dovezli, u fabrika je bilo kad se smjene brate, to je bilo, nas, koliko hoćeš, ba, to isto proslava, ba, nemaš pojma ko je, znaš, mogu si ubiti nekog. Hoće da kažem, te sam napravio 2 greške, ali poslije tog sam, već se, što se kaže, prohlasio i postao kao vozač, već sam, ali sve zahvaljujući, eto sad ti kažem, zahvaljujući ovim momcima što su, iće sa mnom, pa i nije vaša briga. Znaš, da li on zna vozi, da li ne zna vozi, Neđo Mujkić je bio u stanju vozit i tam Ivan, Igor, Idol, nebitno, ali će on ići sa mnom. Znaš, što kaže Hasan Jahić, iz Stančerijeke, kolega isto, ljudina teška. Ti viče kad pogriješiš nije mi nešto ni krivo. Znaš, kad drugi ljudi idu, ali Haso je to imao specifično, on to, dječak jebem ti, zemlju ti jebem. Ti kad pogriješiš nije mi ni krivo. I Veko bio specifičan njegov. I Haso je vozio tog jednog od tog malog. Ja ne znam, buraz, kakvi su mjenjači. U njega nije mjenjač bio kumana. Znaš, da ćeš, jest to na tu foru. Ali su neki bili ko neke kugle, ko neki ležaje. Ne mogu ti objasniti šta je. Znači, ako guriš mjenjač ti naglo, kumana, razumiješ, iskoči to dol nešto nego baš moraš ga znaš, nježno, ja. I sad normalno ja ne znam, ali iče Haso, dječak, ti kad pogriješiš nije mi krivo, a jesmo krivo na ove ostali. Znači, nije to ista situacija, mene su ljudi vodili, ićeš s nama, s Vajzu. Ja i Vajza idemo na ekskurziju, znaš. Zbog te tvoje pozitive, vjerovatno, šarp taj neki. Pa, drugačije kad ti pogriješiš istog, izvučeš neku smiješnu situaciju, nego kad neko pogriješi pa su i što ne treba i što treba, razumiješ? Vidi ovo. I priznaš grešku. Čuj, priznaš grešku. Se i krivit na što drugo. Pa vidi, Haso moj, ja ić legu spavat. I vičem ja njemu Haso uzeo sebi cvike zipa. 70 maraka platio. Ako Hasane, nema smisla, brate, da ovo si keš za cvike, spavaš, ja vozim. Razumiješ? Kaže, ustane Haso izvadi za torbice obrisa. Dječak, pazi mi na njih, a običaj, dječak, pazi mi na njih, nemoj, znaš, pa daj mi cvike svoje sad, brate, da bar kad si me zgotivio, daj mi cvike da onda Samir Bešić. Komšo moj. Jest. Taj čovjek meni napravio jednu scenu, brate, vidi, dupla posada, idemo ja i Samir Bešić, sa Skanijom. Idemo, Novi Vinodolski se radio. A ne znam s kim je, ko je bio s Vajzom u duploj posadi, pa je Vajza vozio do broda i ostavio tog čovjeka. Nek ide on sam pravo Zagreb, on će sa mnom i sa Samirom, dosadno mu s njim, znaš. Aj s nama će on. A Skanija je bila 3-3, ko Ševke gor što je ona bila. U stvari u Ševke su bile 4 brzine, ova je bila 3, pa pribaciš pa opet 3. Ali nisam ja znao, kad digneš gor, i oboriš mjenja. I sad, braćola moj, vozim ja, znaš, u furo se ja pičim. I sad su tu neki buraz radovi. Ja ulazim, ja tu, nema mjenjača. Ja, brate, nema mjenjača, čovječ. Isto će sami rota, znaš kaki je Šta si uradio? Ja, druže, ovako, mjenjač digo i pusti, on dol, ja opet. Ali vidi, kad čovjek ne zna, samo ga trebaš vratiti u žlijeb da uklopi. Ali znam ja. Ja tamo dođem do onog žlijeba i pustim. On dol zvis. Da, vidi šta si mi radio. Druže, veselo ga se. Kud ulazim u rado, je stisnuo kvačilu, da mi je sada vratim. Da, ljudi, neko šta ću. Onda sam ja vidio oni pomozim, a nije viči, to je. Uglavnom, furačina, slazimo dol čovječe prema spuštamo se prema rijeci niz Gorski Kotar. I sad
Čovjek ima jedini retarder, ima ono kakvi retarderi, manovi često trojke, ba brate, kak ja niko retarder, ne znaš ga ni koristi ništa. On pritisni viče malo gas. Kroz drogi, Samire, sve što sam naučio voziti u kamionu nije tako. Vičeš to, pomoni, koči u tebe, daj gas, nizbrdo, rekao, brate, daj više, pa ne mogu popamtiti, jebi ga. Kaže, ne znaš voziti. Pa kako ću znam voziti? Vajza viče, koči, ti ćeš dadni gas, nizbrdo. Pa jedan rekao, jel ti se nizbrdo daje gas ili se koči? Evo daj, nemoj viće zavkava, to ima retarder, jebi ga. A da nismo mi ni znali ono. Ali eto, to je fora, uglavnom, brate moj, morao si biti pametan. Morao si ljude slušat, znaš. Ovi, ja kad sam išao s Edom Vajzom, nisam to su ljudi, kako bi ti rekao, to su braća. Neđovi, to je već druga priča. Hoću da kažem za ove starije ljude. Kad ideš sa starijim vozačima, jednostavno si morao si slušat, druže moj, da ne bi znaš, digao te na zub, da ne bi došao u firmu, ispričao neku priču o tebi lošu, znaš, dobit ćeš otkaz. Znaš, a dobro, i oni su puno očekivali od tih novih vozača. Htjeli su da odmah voziš ko on, a ne možeš ti nikad voziti. Ja ne mogu sad sjesti i voziti tvoj kamion ko što ti voziš. Ja ih, brate, razumijem. Jel moreš ufati šta ovdje ti kažem? Objasni. Evo, brate, da ti ja objasnim. Evo te čovječe, voziš betone 32. Malo sam pričeru 32. Puno je tereta, nikad nije bilo, ti znaš. Ma ja, i danas dan je tu tako. Da ne ofiram, znači pretovar. Rožnjače, druže, visoko. Ideš za Split. Dao ti čopeta. Ja. Normalno će čovjek napisa, evo vas, on sastavi ga, da li nemojte više nikad. Ali s koliko godina čopeta? Koliko si imao tad? Dobro, buraz, pa imao sam 25 godina, ali nisam mlad bio. Sad mlađi vozača došlo, koliko hoćeš u mene rođe, ja sam što vozi u Grabkića, dobro, mlađi bio, isto zajedno počeli voziti, Nerko Salkić, nije smio voziti posle 12, znam nešto bilo, ono kao, poreko ti si doktor za tu policiju, kakvi oni su klošar za tebe, a ne mere on, nema godina, oni su dobro mlađi momci. Ali ako ti kažem, kad ti dođeš, jevi ga druže, tereti su, onda put je zahtjevan. Vidi, brate, kome ćeš ti sad neko ko ne zna, gdje ćeš mu da za Split? Gdje god mu da mu daš, ne valja. Pa hoćeš mu dati od Lašve, nećeš. Ali nije ni do Lašve baš. Ni Skupres ne može. Šujica tam kud? Da spusti prema Splitu, ne. Moraš mu dati samo prazan da vrati. To je meni Haso radio moj. Hvala mu. I nije nikad nikom rekao. Znaš kako Haso moj kaže meni, ja ići s fasadama za Split. Moj ti ništa sikirat. Haso vozi fasade u Split. Ti ćeš raditi kamion kući. Ko bi ti to? Pa hvala mu, ali vidi, takvi ljudi ti buraz naprave život. Naprave ti život. Ja neću nikad ti ljudima, shvataš, danas sutra, druže moj, ja to neću nikad zaboraviti. Nikad zaboraviti. Znači, Ćope kad preseli na onaj svijet, ja ću to ponijeti sa sobom. Da su ljudi trpili nešto da bi ja bio ovo što jesam. Znaš, ali sam ja, druže moj, sad kad su se desile neke situacije i koji god je, bilo je momaka koji su se poslije učili sa mnom. Znači, ja ne znam da li oni govore pozitivno samo predamnom, ali moja furka bila, kad sjediš u kamion, brate, znači, ovo je sad tvoja kuća i nemoj da me uopšte pitaš šta ja mogu. Moreš sve. Znači, ako se sluša muzika, slušaj. Ako se jede, jedi. Ako se pije. Ako se dižu noge na šajbu, digni na šajbu. Ako se skida, radi šta hoćeš. Jer više ti nisi kod svoje kuće. Sad je ovo naša kuća i ovdje ima se osjećaš kao kod kuće. Gotovo je. Razumiješ? Ti ideš sa mnom, druže, za Dansku. Ja i Avdo Delić, na primjer, idemo za Dansku. Momak hoće da vidi, da ja vidim to kao. Da ja vidim, pa da on ide u Englesku voziti. Momak ba prva liga. Ali ne mereš se ti, druže, meni osjećat neugodno u kamionu za Dansku. Nisu to osjećani. Idemo turaj, doviđenja. Idemo aj ti u Dansku, burazer moj. A da nama život provest, život provest 7, 8, 10, 12 dana, a ti meni da li ću nogu staviti ovdje, evo riječ će opet šutnu, ma šutaj sve redom ako se šuta. Razumije, neću taj pritisak da imaš sa mnom. I onda momci su baš bili okej, nema stegi, nema problema nikakvi, odmah te rasteretim, ba brate, nemoj da poginemo, nemoj da udari, more svako udari, samo goni, nemaš te šta,
Ali frajer je sjeo sa mnom u kamion i kaže, ja nisam, druže, nikad sjeo za volan. Uli. Pa rekao, druže, sa mnom nikad niko bolji početnik nije sjeo. Ako tako ono, no, nisam ja vozio nikad kamiona. Jo, rekao, hvala ti kad si mi rekao. I sad, a ja i Uli idemo za Poljsku, pa ćemo iz Poljske za Češku u Ostravu, tovarimo u Mitalu za Treže Zenicu. Dobro je rekao, nek si mi rekao. Sad ću ja tebi, kad si mi već rekao da nisi vozio kamion, sad ću ja tebi stira kamion na autoput, goru, i ideš prema Budimpešti, pa imaš gore autoputem, drži, znaš, neću te kroz ona, jer si mi rekao da nisi, rekao da prvo vidim na autoput, ko? Brate, čekaj, je sjeo. Ne, čovjek dere, ba. Čovjek dere, drži ga u linijama, što je veoma bitna stvar. Sad onaj, pazi, čovjek kada nije vozio. Jarane, ti pratiš ono uključenje, ono, nestaje, ono, treća traka ti nestaje. I frajer ga, znaš, ono, retrovizor, žmigavac i na vrijeme. Znaš, ono, i čim je to uradio, on meni na vrijeme, pa je odmah odo u krevet leđba. Šta ću ja tebi, Jaran, pa viš da znaš. A nisam vozio, nisi vozio, ali ti, Jarane, to imaš u sebi. Ti imaš taj, da to šmekneš na vrijeme dok ti onaj nije zatvorio dol, jer znaš kako sam ga provalio. Skonto je da će mu čovjek zatvoriti, neće se dat mu uključit i on je odmah prije vremena njemu se izbacio, znači doktor si, druže, ti već imaš lopoviju u sebi. Mislim, lopoviju, nije lijepo rečeno, šlif, ali imaš šlif, to, jos, uradio si to i tako da je onaj, da sam ja gledao da u nekoliko, znaš, kako su meni ljudi, a svjestan si ti bio da... Ali razumijem, Buraz, ovo što su ljudi bili, kako bi ti rekao, kivni ili ljuti, kad te pošalji. Znaš, to su ipak ljudi bili u godinama, znaš, da on sad s tobom se petlja, jebi ga, da on tebi sad pobit ćeš me, jebi ga, onda ne mogu svi ko Haso voziti dodol, pa da ti sad njemu vratiš prazan kamion. Haso je bio u stanju voziti non stop, znaš kako, kretalo se u sitne sate. Znaš, 1-2, faktički mi kad krenemo dol za Split, Haso vozi sve po noći, a ja odozdo vraćam pridmrav kamion. Znaš, pa nije fair. Znaš, ako idemo ja i ti seke, vozit ću ja malo u 4 ujutru, 3, razumiješ? Kad smo ja i ti u pitanju. Ali, jebi ga, brat, kad dođe sad neko dijete, ti moraš prati tu situaciju, ti ćeš mu dati šta ćeš dat, ali baš da voziš ti, moj Hasan, potegne dobro po noći, da bi ja odozdo, znaš, vraćao prazan kamion, onda ja zajebancija, znaš. Znaš, tako da su dosta ljudi izlazilo ti u susret i valjali ti, inače ne bi bio to, kako ćeš? Da. Druže, tad u to vrijeme da te neko nauči je faktički hljeb u ruke. 100%. Hljeb u ruke. Ja sam tad, ja sam ženio 2004. godine. A 2005. sam dobio curcu i počeo tad sam, nema više, druže, konobarisanja, nema više ni, znaš, ti moji od tog što je bilo, moraš naći posao, moraš naći posao. I tako da su mi baš valjali, hvala im, Boga mi. A ljubav je usadio Amidžić Mendži, definitivno sa svojim onim pojavama, jer pazi mi smo odrasli zajedno i baš mi je bilo dobro kad ga vidim on s kamionom, i bilo mi dobro ići s njim, hodat s njim, da Osjećaš se moćno nekako. Ja je. Baš to riječ, ja njega kad gledam šta on radi, kad on puni nalog, pa to je, nemam ništa mrže ispisa nalog sad, ali pričam ti, kad vidim on uzme hemijsku, piše nalog, pa daj, vježje, sad ti kajem rukavice oblači, ide dole, otvori stranicu, da iskipa, ba gde nosi čekić oni svi ljudi oko njega, majstore, bil mogu ovdje, majstore, kontam ja, gdje sam ja, na kojim sam ja levelu, jebe, hoću li ja to ikad. Ali eto dođe vrijeme, ali eto trebaš vidjeti ti, pa kad dođeš u tu situaciju da i ti nekom nešto pokažeš, da ga ne muljaš, nego da mu pokažeš onako... Kako treba. Tako je, ja sam uvijek bio s kolegama na tom nivou, gde me druže pitaj. Ako te nešto interesuje. Znaš šta je fora? U stvari, ne znaš šta je fora, znaš i dobro šta je fora. Ako ti ja iznesem sad sve informacije, ne možeš pofata sve. Uroz, puno ti je tu, da ti sad i fakture i ovo i ono, znaš, ja tebe natrpa, svi ti ništa ne znaš. Nego, kad budemo išli, sve što tebe interesuje znaš, da ne bude ko što sam ja imao kolege, ide sa mnom ja mu govorim kroz Italiju, ovo ti je
ovo ti je arterija. A4, 309, 13, 22, putevi. Znači, druže, s ovog puta, to žila kucavica, čovječe, čitava država ti funkcioniše s tih puteva. Kad god budeš išao, ićeš četvorke, samo ćeš konta nako, ićeš dži. I sad ono, bratski ti govorim, da slušaj, znači da ufati ovu. Ti moraš ufati kostur države, kako država otprilike izgleda, da bi ti mogao se orijentisati. Pa ako ideš ovde, ićeš prema ovom mjestu, pa ćeš, shvataš. Da bi on meni na sve to rekao, gledaj, brate, kako je žito posijano, sve klas do klasa 10 centi. Ja onda ufatim burazer moj, dođe mi da frajer je poljoprivrednik. Razumiješ, ja znam, čovjek je moj. Znači, nisu ista svi u interesovanja. Neko proleti Porsche, čovjek viče, wow, ovaj samo gleda, viče, vidi je parkiralo traktorom viče, zaljeva žito. Njega boli što traktor stoji tu i pumpa vodu. Znači, on prolazi kraj neki fan, gleda gdje su plugovi, gdje je, kakav kostur, kako odvajanje za Bolonju, kako, znaš, nisu svi, ne razmišlja svako isto, znaš, onda napravit ćeš problem, kaže ti nešto, kontra tako, ti mu govoriš za put, on ti govori za žito, i ti ćeš, ja pogotovo, ja nećeš da griješim, znači nećeš, kako me pitaš, reći ti, pa pošteno, brate. Ako te interesuje nešto, kažiš mi i ja ti objasnim, ali budi siguran da ćeš, ne mora ja sam imao o stari, koliko sad ti opet govorim sve ovi kolege, Geđo, Neđo, Vajza, da dođe ti buraz kroz 5 godina, Hasina neka, ili Neđina, ili Vajzina neka, što ti je govorio, kroz 5 godina, druže moj, tebi to dolazi, a tad u to vrijeme, da je pametuj. Ja, ali jedno, pa nije, vidi, ne mogu ja za njih nikad reći pamet. Za njih jednostavno ne mogu reći pamet. Hajmo reći pretjeruj. Nego ono, jebote to, ba, kad bude, bude. Znaš, ja sam više išao na to, ono, kad bude, bude, ide pusti. Ali kad dođe to... Na umpane. Samo ti klika, evo ti je čovjek govorio, brate, da će ovo, da ti se može, znaš. A opet, najbolje se nauči iz tih teških situacija. Ali, brate, ovo hoću živjeli. Živjeli sve kolege širom svijeta. I svima pozdrav. Puno se bolje burazeru moj more naučiti kad sad ti kaže što sam ja vozio s Hazimom. To je prvo stari čovo, razumiješ? I Hazimova priča, druže, nije uopšte, ti znaš da se ja zezam uvijek. Znači, kod njega je ne. Znači, Hazim kad priča, zato sam ja, kad sam se od Hazima izvukao malo, ono, došao, vratio se ono što se kaže sebi. Ja s Hazimom nisam bio svoj. Jednostavno nisam bio svoj. Gdje god je bio on, ja sam gledao da budem skroz drugi lik. Ono, klasična gluma. Znači, finjak. Jebi ga, druže moj. Znaš, čovjek je ozbiljan, čovjek je stari vozač, čovjek ima posao u malom prstu, čovjek... Shvataš? I onda, kako bi ti rekao, ne toleriše čovjek to. Nemoj mi hahu. Ako ćeš mi hahu, znači idi s nekim drugim na kamion i gotovo. Vozit ćeš 75, nemoj mi prelazi 1000 obrtaja, ujutro čovjek dođe, prigleda trake, prelazio 70, znači... U stvari nemaš ti što svoje ni pokupiti, uzmi svoje trake, ali u stvari ne trebaju ti ni trake, ti više vozi nećeš. Ideš kući i gotovo. A taki likovi su bili na tom nivou da samo dođe upravo i kaže nemaš više potrebe ti ići ni ovom ni onom, samo nemoj dolaziti više. Nemoj dolaziti više. Hazimu fala, Hazim je dobru priču ispričao za mene i tako da ja ostado tu i uđe u ovaj posao, brate. Eto. Radili smo zajedno u Engleskoj. Tu smo se i upoznali faktički. Da nam malo ispričaš o tom putovanju ka Engleskoj, kako je sve došlo do toga. Dobra stara vremena. Pa eto, brate, došlo je tako da sam ja u Širbega završio karijeru, to je bila recesija ona. I, brate, nema više ništa. Ja i moj drug Hame smo, on je radio u Plamingu, žene su nam radile, znaš. Mi smo tad imali jedan pravo dobar period, u životu. Žene rade, a mi kod kući, znaš. I mi svaki dan špagi, bilijar, litar vina, laganica, uživali.
Pa Haman jedno više mjeseci, on je možda malo i duži. Ne, ja mislim da je malo i duži, on nije radio. I nema, brate. Nema, gdje god odiš, nema, nikom ne treba. Onda odeš, prijaviš se u firmu, čovjek kaže, slušaj, ja imam 10 radnika svoji koji su kod kući. Kad budem vraćao radnika, prvo ću vratiti svoje radnike. Znači, prvo ću vratiti svojih 10 koji, ili 5 ili 7, ili nebitno koji god firmu odeš, tako je bilo, ljudi otpušteni. Prvo ću gledati da vratim svoje ljude koji su radili kod mene, pa eto, ti se stavi na... Ja sam se tako mećao na spiskove, znaš. I radi žene svoje, i radi roditelja, i radi da ne budeš klošar. Idem po firmama i stavljam se na spiskove. Ja vidim, ja sam tu toliko bio okaharen i razumiješ, jer sam 20, 18, 7, razumiješ, nije ti dobra situacija. I tako dođe do toga da ja odim za englesku. Bil išao sa Šivkom, rahmetli, eto, i on Džemos, rahmetli, eto, da im je laka zemlja. I eto odim gore. I bilo mi je super, znaš, malo je neki bilo zatezanja, ali sad to nije za priču, nisam ja volio onako, znaš, neću ja golami, nema tu nećeš ti golami, ti si direktor, ba, shvataš. Evo ja radim u Jelke ovdje, sad radim 5 godina. Znači radimo ja i moj direktor. Sutra kad dođe bilo ko da radi s nama, druže, ne interesuješ me ti. Ne interesuješ me ti. Znači imaš direktora svog i rješava sve, nemaš ti mene šta pitat. Tu je neću ja, kao da se ne bi ja naljutio. Znaš, da se ne bi neki kolega tam naljutio, direktor moj ne zna meni odgovor na postavljeno pitanje. Ja tebe pitam kod direktora. Koji ću kamion ja voziti ove sedmici? Da se mogu isprijavi na brod. Se mogu bukirati. Ti meni kažeš da sutra vidi s kolegom. Što ću ja gledati s kolegom? Kao da kolega izabere, hoće li on ovaj ili onaj? Pa kad on izabere, a čovjek će sutra ustati. Da rekao, de ti mi reci koji ću kamion, da se ja idem bukirat, čovjek sutra kad ustane, bit će brod pun, ne mogu s onim u 8 u nedjelju, moram u 12, već ti najbolje znaš kako to ide. Ako se ne prijaviš s onim u 8, pa da dođeš tamo u nedjelju u 12, nego kreneš s onim u 12 pa dođeš umra, valja svu noć vozit. Da nemoj mi to radit. Eto ja neću golame u firmi, ovo vidi ti to ujutro s njim koji će on vozi, pa koji on bude stjeo, onaj drugi je tebi. Ne radim, rekao ja više u tebe. Ne radim više u tebe, ti direktor firme, ne znaš, bra, bježi da... Pa šta ću ja raditi? I napustim. Pa napustio, ja. Šta ću ti direktor firme, brate moj, ti, ne, pa ko može u firmi određivati? Kolege? Kakva je to firma u kojoj kolege, sad opet ti govorim, kakva bi ovo firma bila ako ja sad određujem kuće taj kolega ići ili nešto samo zato što sam ja stari radnik. Ono imaš svog direktora, brate, ti rekao, idi kod hoćeš, ba. Meni je bitno da ja dobijem svoju turu i da ja svoju turu pošteno odradim. I ova mi je stvar veoma bitna. Neću ja sigurno uraditi 10 tura, a da taj momak ne uradi nijednu, neću. Biće, idi i ti, pa ću ići ja. Pa idi i ti, pa će. Pa ja sam u firmi govorio, seke, ta Bog da umru ako laže. Hajmo sabrat svi. Znaš kako je gore bilo? Tilbury i pušionasi, nemaš za sendviča. Razumiješ? Onaj Manchester, Liverpool, dol Cardiff, ovo ono, druže, svake sedmice 200 eura, on, znaš, nabere kilometara, a ja Tilbury. Tilbury, ne možeš tako. Hajmo napraviti 5 kamiona ima. Saberemo sve kilometre, nas 5 vozača. Sve kilometara koliko je naša firma napravila. I svima isto. Hajmo tako raditi. Pa išao sa sejke u Tilbury, nema vezi. Išao ja u Liverpool, popravit ću ja sejketa. Mi radimo svi englesku. Brate, ti dođeš za 2 mjeseca, druže, tukno 5000 maraka, a ja 3. To je malo, druže. Nije to malo. Pa to je ogromna razlika. I još jedno, ti znaš da smo mi bili u tom periodu naspram Leke, naspram one ekipe, kako je se zvao onaj, gdje je žuti radio onog, onaj što ima u Londonu, onaj hotel svoj, onaj. Draganović. Ne, što je žuti radio, onaj, no žuti. Znam žutu, ja. A kako se, ne, interesuje me kako se zvao lik, jebe, znaš da je on dolazio nama, Pepsi. U Pepsija. Možda razlika u platama bila, mimo svega u platama bila razlika kad je, znaš, ljudi zarađali, ti ne govorim za Bukija i mog
Ja, Buki je dobar, čujemo se danas. A eto vidiš, englesku tu čovječe, najviše treba spominjati radi ti ljudi. Znaš, A neću da nabrajam ljude, zato što ću pretežno, znaš, zaboravit ću nekog, ali dragi Allah ti podari jednu stvar da upoznaš take ljude, naše krajišnike, ja. braća, I svi do jednog. i svi do jednog, materije mi, svi do jednog. E sad, za ovog što me duša boli, to mi je već priča. Ale naš. Žalostno. I ja kad sam čuo, ja sam to čuo od tebe. Od tebe sam ja to čuo. Meni Saud poslao posmrtnicu. Brate, vidi, A evo ja sam se naježio. Vidi to, ja ne mogu da shvatim da se nešto naljutiš, da se nešto, pa teba biši. Eto Maheta ja sretnem često. Neki da ja je žao mi Mahir, naš Mahir. Onaj bio tu istovano u PGL-u gume. I viče meni hoćemo se burat, hoćemo, pićemo kafu Mahir, šta ćemo? I ja ušurujem u malca rođendan. Ja pa ne znajući žena mi ide. I on mene zove, rekao, Mahir, izvini, burazeru, vičem dojdi pićemo, evo Maheta, pa jebote pićemo. Ali znaš, kad ljude tako dobre upoznaš, znači život te natjerao da ja čovjeka isključa upoznam u Engleskoj, brate, dragi iz Bosne. Znači sada ti to, pazi, Japanca svog iz Gračanice sam ja ili tebe u Engleskoj. Ja. Brate, ba nemoj zajebava, ba Japanac mi tu što se kaže tu, a gor smo se upoznali. A u nas očevi zajedno radili, aj ti se upoznamo čak u Engleskoj. U Engleskoj, ja. Tako ti život, ali je dobra stvar, buraz, da ostaneš dobar. Da ostaneš dobar s tim ljudima, ali nije ni teško ostati dobar s onim ljudima. S onim ljudima nije smijehom lisicom. Gdje ne bi smijehom lisicom dobar? Lisica je beton, teški. Golem droga. Kažu da je sad malo smršuo i da je... Pa ja mislim da je se druga sad oženio skoro. I kao... Nije skoro, možda godinu. Kao bavi se sad, kak sam ja skužio da je on taj za brade majstor. Ne vidiš je vozač. Pa dobro, ako ima... Nemoj me uzeti za ovo, neko mi je ispričao, mislim da je u taj se prebacio da radi frizure i to nešto. Ako imaš šlifa, okej, što? Sad je to moderno. Nije da je to moderno, nego ljudi su ludi, ja. Vidi u mene brade. Pa što će on... Zato što ne mogu dobiti termin da mi sredi. Čekam, evo termin kad će mi doći, jer nema ko drugi tu raditi osim jednog, kak sam zove, nebitno. Ima frizerski salon i ti preko aplikacije sebi termin određuješ. Samo droga kod tebe ne bi zaradio, Marki. Ne, već ti te, brate. Droga bi kod tebe ostao gladan i željan, ponovo bi se vratio za volan, brate. Ti pustio bradu i volite briga. Pred Novu godinu sam izmahao termin i evo sad čekam drugi da mi sredi bradu. I taj termin i to zadovoljstvo košta 30 maraka. Ej, boga me. Znači za 7 maraka ošišaš se, a brada je 30. I to kad dobiješ termin. Pazi druže, ti imaš bradu, jevi ga, znaš kako u mene, ja imam tu sreću da mi samo na jednoj strani raste, nema ništa, znaš, ja kad pustim to ti je ono ko Nutella, znaš, i tako da ne ide, ne. A dobro, nije u mene Bog zna nešto, ali... Dobra. Dobra, nemoj bradu česerit. Šta je tu je? Da mi se vratimo u Englesku. Hoćemo, boga. Bil se ponovo vratio u gore? Kad bi se vratila ona ekipa, a ne bi se vratio nikad više na... I kad bi se vratile one cijene svega i na one pare. Ništa buraz se ne mora vraćati cijene, ništa se ne mora mijenjati. Samo da se vrate oni ljudi što su gor bili, s kojim sam ja bio. Razumiješ? Sad ti govorim za jednog Bukija. Za vrijeme provedeno u kabini s njim. Gledanje filmova s njim, s Mahirom, gledanje filmova, hodnja s Alenom, s Japancom, gore s mezom između nas dvojice, po stendu se vozamo, meza je tu, idemo sipat na šelovu pumpu, a tu su pive, tu je to se sjedilo sinoć, mi samo krenuli, to ide vikendica, druže moj, koja smo bili, bukvalno vikendica, ovi su samo izašli, ostali nas dvojica u kamionu i sve tu, meza, idemo na sve gorivo, znaš, bez trake, normalno pravi se pauza, pa će se poslije uklopiti ono kilo. Ideš tako kroz stende, znaš,
bi se vratio, jer ono dobra ekipa bila, ono je bila dobra ekipa, i Sova, i Nedim Konjić, i odavde naši, i Sabit, dobro, Sabit malo je bio čudan kad Kad popije, dobar je onako. Ko? Pa druže moj, on ti je lik, drugo čovjek što je privrijedan, drugo što je čovjek dobar, ali jebote Kad zar popije drugi lik. ali jebote zar mora onoliko alkohol djelova na čovjeka čovječe, pa čovjek samo hoće da se tuče. Sjećaš sam jednog Bajrama kad se isklali gore. Tu ja nisam bio tad. Nisam ja Ja bio, sam kad je bio. s onim Ibrom, Mani tu, nisam ja bio tad, ja sam otišao. To je ujutro kad smo ustali, koji nismo sjedili do kraja, ujutro kad sam ustao, Firan ovako otvorio, odmah sam znao da je nešto bilo neko sranje. Sve hrane, pića, stolovi, stolice, sve razbacano po parkingu. I izađem i slušam ovog odvela policija, ona je završio na hitnu, a sjedili zajedno. Vidi, možda je to uticalo i to daleko se od kuće i dugo se bilo u kamionu i čovjeku malo fali. Pa čekaj, malo fali svima, a nije samo njemu. Znaš, nije samo njemu. Što nije Buki Pa dobro, ima i to. Buki ti je, druže moj, rođen lik, njega je dragi Allah dao na ovaj svijet da bude taki, da on gleda da tebe zgotivi. Da. Normalno ako te gotivi. Ako te ne gotivi, jarane moj, ne mereš mu prići na metar. Jer taj čovjek će ti okrenuti leđa i otići. Kad dođeš jednom metar do njega, on će okrenuti leđa i otići ako te ne voli. Ali ako te zagotivi, brate, pa on mene zove u kamion, ono ga Buki, odi vam nešto da vidiš samo. Uzo malu čokoladicu, skupu, do zla Boga. I skonto me da ja to ne sebi nikad u životu kupiti to. I da imam milion, ja ne izda tolike pare za auto. Pa hem je malo, a puno para. Znaš, doće mi to. Oj, da ovo probaš. Pa normalno da je dobro, brate. I znaš kako on furu, njegovi parfemi, njegove majice, njegovo sve, čovjek je na visokom nivou, ali isto druže tako kad mu otvoriš vrata, on je bez problema, kaže, izvinite, niste ovdje dobro došli, zatvori vrata s druge strane, jer je takav lik. Koga ne... Nemoj mi ići u kamion i šta ćeš mi? Znaš? Nije čovjek sebi dao iskvarit raspoloženje i dan. Ali, brate, što je čovjek znao napravi hranu. Jest. To je vrsni kuhar bio. Ja, ali, brate, šta hoću da ti kažem? Ja sam dol, kako se zove u Borazeru, mjesto od Londona kad kreneš četvorkom, Ridičevo prvo mjesto. Ali jeste. Neđe sam ja dol krenuo, sad tačno se ne sjećam, i on mene zove. Rekao, ja ću tu spava. Kaže on, nemoj da bi odatle nikud išao. Eto me. On je Borazeru neđe kupio janjetine, pečenja i čekaj me. Znači, takav lik i ti sad priča za Sabita možda što je odvojen. Pa kako ovaj nije odvojen? Znači, ovaj je rođen nako, ovaj je rođen ovako. Znaš, ti druže tako furaš i gotovo. Buki, on zna, uzme lubenica, nareda u vodu, hladi, kad žene idu s kopanja, hojte malo se taki lik. Znaš, pa takav lik. Ajmo mi ti meni Sabit, ti ne znaš u što bi te čovjek svrstu. Otvorio meni vrata, viče, aj izađi da se pobije. Sabite, rekao, brate, dragi, pa ako je došlo vrijeme da se aj ti udaram u Engleskoj, nema smisla, znaš. Ali to je Saša, naš. A što se tiče, druže, u stanju, ja sam bio svjedok da prinosi iz jednog rezervara u drugi gorivo u flašama od 2 litra. Pa tu treba čitav dan prinositi. Ali je uporan, dečko, sve iz jednog, nijemo znaš. Prljavala. Znači, ne ja više, 2 flaše po 2 litra je pipa i čovjek samo prinosi. Znači, sve prinio, toliko, ja bi odmah odustao. Znači, ja nemam uslova, prines doviđenja. Ne mogu i šta? Čim ću prinijeti? Ako imaš pumpu, kablo daj, ako ne jaš, odo na pumpu nasuti vam i zdravo. Pa ja kako ću prinijeti? Znaš, ko što je bila u nas situacija, što se ne peru kamioni. Jarane moj, prvo, opet moram svog dževdu spomenuti. Ja nemam kante, nemam četki, nemam ništa. Trebam uzeti od Rusme. Rusma nije naša firma. Znaš, nemoj zajebavati, što se ne pere, pa ti nemaš uslova da pere, kam je teško ti uzeti četku. Nije teško, nije to ni para, nego je to samo nemarluk. I njega je huja poderala, on je nazvao oca odozgo i rekao ja odem prijavit sebe i njega na brod. Sebe i dževdu. Ponese 2 pa prijavili se na brod. Dževdu je ostao pere kamion. Edo i Elker su otišli u grad. Nisu opravili kamiona, nisam ni ja. Baš. I
ovaj nazvao, valjda, šta je, nemam pojma, kao, hodaj, nije on mislio na mene, ali Ševko odmah mene nazove. Nisam majstor u gradu, ja sam došao sebi dževdu da prijavim na brod. A još jedno rekao, ja neću da perem kamiona, da se ja molim, kad dođem dol, nek bude i četka, nek bude i kanta, znaš, pa ne mogu buraz ja molit nikog, ne mogu, neću. De mi daj, ko prije to mogu, pa neću prat. Ja. Pa neću prat, druže moj, nemaš uslova za pranje, neću prat. Grabilo se izmora, a daj više. Pa nemaš uslova, znaš, nemaš uslova za pranje, neću ja što bi ja molio. Onda gore meni nekako bilo s ovim mojim, mada oni nisu meni, Bog zna nešto tu. Znaš, neka zategnuta situacija, ne pričaš s ovim, ne pričaš s onim, što to meni nije bilo jasno nikako. Znači, druže, zaboravi to da meni ne može sejke ući u kamion. To zaboravi, ba to zaboravi. A ja, ne mogu ja povez nekog s granice i to. Pa ja, druže, odmah ne radim. Ako je to, ja ne radim više. Završam priča, ne poslujemo više, ne radim. Pa meni to su moji ljudi, čovječe, šta ti je, ba? Pa ja s tim ljudima jedem, pijem, živim i sutra moj sejke ostavlja kamion na brodu, mogu ja to ne možeš, ti ne da meni gazda, ti ideš sa mnom, čuj. Pa ja njega ostavio do sad sejku to štopat kući. Znači, neću ga ni potjera kući, nemoj mi to radit. Pa nemoj mi to radit, molim te lijepo, nije to fair, jer kakva je mogućnost da ti sad mahe tu jednu, mahe ostavi kamion, ja kažem, shvataš. Ja buraz na Plitvicama, gledam ja čovjek s torbama. I ovo je Meho moj. Meho Prasko. Iz Zenice tam, Begov Han. Ja. Meho jesi ti. Oj, će opet ko ti ja. Pa ćeš, moraš Meho sa mnom dobro da, pa će doći onaj sinovi onim. Ja. Meho, ljudina. Mufko ga izpalio iz kamiona. Znaš šta mu je Mufko rekao? Reveđe, pun mi te više kurac. Joj, ono je bilo koma teletini, Mufko. Ja, ali je meni toliko bilo simpatično da Meho nije to rekao, vi čije životami. Koliko Meho radio, u njega je to radio dugo. Od početka faktički. Ja. Da su oni došli na taj nivo, dosta te više, znači imaš sat, kupi stvari, Meho je pokupio stvari, tu je kod kuće oni njegovi sad rade, dječaci imaju svoje Skoro je prije manje od mjesec bili u Seratlijama, to idu su kola odmah, nisam ni znao. Ovo su bajkeri. Ja, voze motore, pošima krosere. I ima kod nas tu staza napravljena za krosere, oni su tu dolazili, pa rekao što niste se javili, bili ste od mene 2 kilometra. Ja sam s onim mlađim bio na terminalu s kombijom. Emir. Mlađi. Emir. Asmir je stariji. Ja. Mlađi onaj bio. Dobri su. Meho viče, kod kuće ne vozi više. Kad sam već kod djece Mehine, da malo i ti ispriča o svom privatnom životu i to kombinacija posao, kuća, porodica, kako to sve uskladiš? Pa vidi, sad trenutno je okej zato što, znaš kako, ja sam tu, dolazim često kući, znaš, radim sad samo u Mađarsku i tako da mi je sad baš okej, znaš, dolazim i u pol sedmice sam kući i vikend sam svaki kod kući. Tako da puno bolje za razliku od to. Mada i nije meni toliko bilo loše ni na Italiji, znaš. Na Italiji sam ja imao, znaš, pošto se radilo na centove i tako da odeš jednu turu, neko drugi uđe na taj cent, to je to. Znaš, imalo je se, nego jednostavno nije više moglo tamo, nije se moglo izmoći radi drugih nekih stvari, znaš. Tako da ovdje mi je sad okej. Već djeca velika, djeca narasla, jedna ima curca 19 godina, jedna 14, 15, a sad će tako da nema više, odbio brigu. Djeca već golema, odrasla. Još malo i punac postat. To, brate moj, ne znam ja. Još malo pa ide. Pa to je, sad je sve to, znaš, ja sam već stari čovo, znaš, ozbiljan. Ja se ne osjećam staro. Ja se nikako ne osjećam. Ali nije staro, čuj, ne osjeća ništa, ni ruke, ni noge, ni... Znaš, tu je vića, kada ne osjeća ništa. Tako da je, brate, dobro sad, znaš, onda bez pritiska, znaš, bez pritiska, onda imaš osobu iza sebe, kad čovjek kaže, tako ti radiš, tako, druže, da se zemlja okrene naopako. Čovjek je rekao tako i tako.
i stoji iza tebe. Znaš, malo je ono, opet ti se vraćam sad na situaciju kad ti kreneš ja sam se uvijek bojio, znaš kako su, mene su kolege ispričale priču da se ja bojim turi. Što ja, kad trebam neđe na turu, što ja ispipajem sve šta, kako ono, znaš. Nisu skontali, brate moj, ne daj Bože da ja u Londonu zaglavim i da trebam platiti 2000 eura kaznu. Koga nazvat? Ja. Razumijem. Kuj mi ga, brate, šta sad? Evo da se ja nazovem oca, de matori 5000 maraka. Šta, kako? Kako? Znaš, ne kažem ja da to moj otac ne bi našao. Gluhobe, ne pričamo sad o tome, bo on bi njih rodio. Ali, brate, nije to tu. Za razliku od ljudi koji su došli do roditelji funkcionišu, cifre su neke na računima, razumiješ, ti vidiš da momci ulaze, pazi, ne znaš. Ti meni kad pričaš, ja vidim da ti imaš jedno 4-5 problema u vožnji naprijed, a ne pričamo već o rikvercu. Ti naprijed vožnji imaš 5 problema. Ono, širina, znaš, kad naprijed ideš, tu su ti problemi, ali na rikverc da ne pričamo. A ideš u London opušteno, znaš, kao ono što se on toliko boji, znaš, eto vozio, evo ono, nisam englesko otišao muta. Sam englesko otišao, znam vozit. Ne znam, ono, brate, evo, realno, hajde. Hajde, kaži s čim smo mi radili, s tom Tomovom navigacijom London. Upo Londona preračunavanje, nemoj da te pojedim. Znači, ulijepljena trakom, volišna, ovako, gubi signal, gubi ti London radiš. Nisi mogao prstom kucati, moraš uzeti olovku pa... Deba, sad imaš GPS, druže, razlistaš, vidiš imaš li parking pred firmom. Ono ti je bilo, samo moliš Boga da se ne ugasi. Džaba u opaljaču što ona se ugasi, druže, moj, izgubi nešto tam, znaš, a radilo se. Nije bilo ni puteva svi u navigaciji. Radilo se. Ti ideš nekim putem, ono, po njivi, ono, ide, znaš, ono. Jebi ga. Pa skreni lijevo, nema skretanja uopšte. Ja samo lijevo. Navrla lijevo, kud lijevo, ajmo eto lijevo, ja jako more, a ne mere lijevo, nema, kud se lijevo. Ođe da kajem, radili smo bez, znaš, onda, realno, po meni možda i nisam u pravu, ali po meni nisu mi ni kolege bile baš cool. Znaš iz kojeg razloga? Ali su se bojali oni sebi, opet ti trebaš, shvataš. Jebi ga, ti si evo ja sad radim opet i ponavljam, radim ovoj firmi 5 godina. Sad kad je neko drugi, ja sam prošao što moja firma radi te neke ture. Ja kad sam gore došao, ljudi su već radili određeni broj godina gore. Već su obišli neke ture, neka mjesta, znate o tu osnovu. Znaš, ja sam u Engleskoj u bunaru, brate, nemam pojma, neđi sam šta sam. Nek mi daš atlas s visinama, novi, nego mi dadneš neku kupusaru od atlasa, one se sav raspu, razumiješ? Nema visina, nema ništa, znaš da su gore najkritičnije visine. 13, 3, 11, bušiona, pa ja, i navigaciju, uzmi sebi dobru koja radi on tebi. Razumiješ? Pa u nas nije muftija čovječe nabela i čovjek gore tako uzeo navigaciju, skinuo da tam do firme, tam vam i ode pješe i ostavi kamion, tamo se navigacija ugasi i nije znao doći do kamiona. Pa ne, čovjek se izgubio, policija ga dovezla. Zvali njeke na Floridu, dole da ga, znaš, policija ga čovjek došao i umjesto tad nije da se da dobra navigacija i dobar atlas da se čovjeku daj malo kolega, ne, dadni mu to, daj meni da ja imam, da ja znam, da ne zalutam, a on nek vidi kako će, znaš. Pa nije fair, znaš, pa ja nije fair, jebi ga, ako misliš, i opet smo dobro gurali, dobro smo radili, jebi ga. Malo se problema pravilo. Edo Bešić je imao svoju navigaciju, on je imao Garmina nekog koji je on sebi kupio, tad ne znam koji ide čuka stara, ide... Pa ja, kad je Edo posle nas došao raditi, mi smo se naradili prije tih navigacija koju je mogao Edo imati. Nije ni mogao, da je Edo došao s nama ne bi imao takvu navigaciju. Edo je prije mene bio gore. Kako? Bešić? Ja. Prije mene. Pa nije. Jes Boga. Ja bi se zakleo da... Jeste Edo bio, bili su oni gore. Jer Edo je došao pri kraju kad sam ja trebao kući. Pa došao je Edo posle tebe, jer ti si dobro prije mene otišao. Ja sam došao kasnije. Burazeru, ali Edo prije došao. Pa znaš da ja nisam jedini imao kamiona gore. Ja jedini nisam imao kamiona. Čekaj, podsjetim, je li bio žuti Volvo, nešto? Ne. Ne, žuti Mercedes bio od US Petrola, zadnji došao, tad. I njega sam ja zadužio, zadužio. Dok se nisu pojedini pobunili, ne može on najbolji kamion i uzmu meni kamion. A ja sam cijelo vrijeme radio na tu foru,
kad ti odeš kući, ja sam 2 sedmice na tvom kamionu, kad ti dolaziš, mene izbaciš ko imigranta na put, ja čekam da dođe drugi kamion, da prinesem, znaš, mislim, ne bukvalno izbaciš, ali eto tako, iz kamiona u kamion, kako ko ide kući, ja samo prisjedam. I tako da je meni bilo usijalo kapu, ja sam rekao, ili ćete mi da kamion, ili ću ja napustiti. I tako je to burazi bilo. Ja sam kao zadužio tu 44-ku žutu od OS Petrola što je došla. Dobar kamion, lijep kamion, najbolji u firmi tad, a ja zadnji došao. Znaš. I onda nije bilo im pravo, znaš. I uzme Elker taj kamion. I tu je bila fora što sam ja pitao Džemira Rahmetli, jel ja idem na taj kamion, hoću se prijaviti ja na tog Mercedesa, ja vidim da njega Elker vozi, razumiješ? Ili ću se prijaviti na Scaniu koju Elker vozi, on duži Scaniu. E sad, meni ne interesuje. Ti samo meni reci na koji ću kamion da ja unesem svoje stvari, da idem bukira, čekira se ja na brod. Više mi nije, ne zanima me, kamion ko kamion, manje više. Razumiješ, meni je bitan zdrav odnos u firmi. Kamion ko kamion, šta? Radi, a s ovim malo teže, malo lakše, ali radi se. U stvari, znaš da sam vozio onu 48-icu, onu najstariji kamion, prvi Actros na Dunjalu, koji ja englesku radim s njim. On bio sav iskuckan. Vebasto mi na plin, boca plinska mi iza kamiona, tam i to, znaš, grije, tam tuću se, izgorit ću kao Indira Gandhi u kamionu, jebu. Ali eto, mislim, nije mi to, mora se znat šta radim, i između ostalog tu je to već i prilomilo tako da neke stvari neću ja, ne mene mi svako. Ne mene mi svako. Ja sam go rekao, ima Ševko, ima Džemo, ima Dževdo. Jebi ga, puno mi to. Mada to nije bilo tako. Bio je Ševko, koji je bio king za sve i to je završena priča. Ako si riješio nešto sa Ševkom, znači nemaš potrebe se više nikom obraćati. Broj 1. Baš broj 1, pa jedno 7-8 mjesta prazni, pa onda niko više. Jer je on takav, baš bio Ševko, njegova je zadnja. Ako se s njim nešto dogovorio, tu je kraj. Ako se s Džemom dogovorio, postoji mogućnost da bi moglo doći do određenih promjena ako se Ševko ne složi. Ako se s Džedom dogovorio, nema tog ništa. Znači, nema tog ništa. Znači, bolje se nemoj ni dogovarati, znaš. Onda je meni još počelo ići na živce, šta sad mi se treba ugunati još neko tu kao šef. Znaš, imam familiju, još mi treba i šef. Nećeš vala mi šefovat. Jer puno mi, brate, ne mogu ja puno tu, kako bi ti rekao, u suštini, u ovom našem poslu, kako sam ja skontu, gdje god radiš ti s vlasnikom, i gdje si ti s vlasnikom u kontaktu, gdje možeš ti s njim komunicirati, slabo kad možeš ti imati probleme. Najviše imaš problema kad ide dispečer ti i neka još, razumiješ, neka još osoba do gazdi, znaš. I to ti onda, druže moj, previše, ja s tog širbega imao, znaš. To je guži telefon, dok dođe do kraja izmijenjena priča, kontekst. Ništa. Vidi buraz, ja u širbega, Zio Selimović, šef, meni kaže, radnika, druže, vozača 100, ne znam više koliko je bilo, pa ne, vozača bruka. Stojimo, čovječe, nas peše, svakog kraj pumpe i dole. I on ide i viče meni, šta si ti, Zino? Ja, šta ću šuti? Pa evo direktor, direktor transporta, ne tu, šta ću šuti? Kaže on dosta je meni tebe, ti si meni usio kapu, čovječe. Kontam sebi kako ću ja čovjek usija kapu, ja sjedim u kamionu ujutru 4 odo, ili u 2, i odo. Ne vidimo se, ne čujemo se, Znači, brate moj, informacije neke dolaze do njega. Vakije, nakije, ja mu rekao, tovari neće, rekao mu ovo neće, shvataš, ako ti pakuješ njemu, neko njemu, znaš, pa što bi čovjek poludio na mene, zašto? Što nije na neđu za glavame, nije neđu, nikad ništa rekao, nego na mene, znači, ali nemoj druže ti, što je to kao dispečer, znaš, ti kod dispečer hoćeš da gazdi pokažeš da si okej, ali priko mene. Vidi to, brate, tako, moraš ti stignut večeras, ne moram, ja ništa. Ja ne moram ništa stignuti. Jer prvo ti mene nisi pitao... Mogul. Nisi ti, a ti znaš slučaj u nas, ajde, nije to... Preskoči. Ovo ćemo zaboraviti. Bio stio sve što da ispričam, koji... Morao bi neke ljude tu povezati, ali nije... Vidi, ljudi, ovi koji sam ja stio da
Tad u tom momentu su napravili tu grešku. Isforsirati vozača i onda vozač napravi problem. Mogu izgubiti glavu, sjebu u kamion stupo. Razumiješ? Nije to to. Ljudi su dobri. I taj vozač i taj gazda. Gazda je stvarno dobar čovjek. Ali ja govorim za onu situaciju, jer pazi, tu gazdu ja volim. To je moj drug. Ali hoću da ti kažem kako je isforsirao situaciju, ja me čovjek zaspu za volanom. Znaš, ističe ti pauza večeras 12 kreni. Ističe ti pauza večeras u 2 kreni. Isforsirao je sam sebi svog vozača, čovjek mu uništio mu vozilo 100% šteta. Znaš, radi od tog. Jer ne možeš ti, druže, zna da li je neko kraj mene večeras parkirao hladnjaču. Da li je neko parkirao, da li su došli ljudi u kvaru kamion, pa čitav noć pravi ga tu. Taka, tako nisam ulegu. I ti meni kažeš moraš doći, pa ne mogu doći. Znaš, ništa se ne mora. Stvar je da ja robu koju sam natovario dovučem urednu na mjesto istovara. I da istovarim, potpišem papire. A to da ti meni moram ja, pa što moram, ja voz 90, ne moram. Da bi stigao, na primjer, na neki, znaš kako gore englesko, sve termini ovo, ali nema veze, buraz, ti javiš, ne mogu stići na termin, nije nikad bio problem. Bitno je samo da javiš. Upao sam u gužvu, ne mogu stići na termin, doviđenja. Znaš, ali to moraš. Ali, kad ti radiš dispečerom, on, druže, pošto tebe, znaš, da ne bi on sad morao gazdi objašnjavati neke stvari, druže, to samo zove. Znači, majstore, budi u kancelariji kad se vratim i da to riješimo i gotovo. Pa nemoj mi to raditi. Znaš, tako da živio ti Meksike. Zato završi slučaj sa Osmanom, onim velikim opetom i dispečerom kad ga je u kartu zabio. Ja, rođe moj Osman. Neki dan sam bio s njim na pumpi. Pio kafu. Pa Osman je mašina, znaš. Čovjek je do te mjeri dobar da je to jedno čudo, ali brate, ako ga uspije. Znaš sam ja razmišljam, ne daj Bože, kad smo već Savita spominali, zamisli da je Savit opet toj veličine i da popije. Pa ne, vidi, nemoguće je to. Znaš, nemoguće je da takvi ljudi budu, znaš, jer vidi, opet nakao kakav jest sa svojih nekih 158 kila i lako kako jest, sila, ona snaga, ona nema se potrebe dokazivati nikad, znaš. A jer što bi se on dokazivao? Znaš, on tebe ako maši onom šakom, tebi je upala pluća. Ako te maši samo, ako te zakači tu reja, tu šta. Pa da nema, brate. On je meni zavrnuo točkove na cisternu i meni pukne guma u rukavcu su vodi i onaj je bio vulkanizer što je blizu. Voljavinski ključ slomit. Kad se vraćaš prema proraču, pa odmah lijevo, onda ispod onog, gdje ide onaj žičare. Ja. Znaš da je bio vulkanizer. Čovjek onaj top na točkovima. Ne može odvrnuti točkove. Osman je cijeli život u teretu. Znaš, traktor, šuma, motor, kao ono, nije to njemu. To za njega nije ništa strano, čovjek je baš mašina, znaš, ne radi. Ali može se i on isprovocirati. Znači, ja sam bili smo u Bugarskoj, vozili ture neke za Bugarsku, gdje se bacio nožem na Ernesa. Baš bukvalno se bacio nožem da ga poderio, nožina je čovječe velika. Kad ga uspiješ već poremetiti, znaš, ali teško. Veoma teško ga ispraviti, dobar čovjek, on se na zajebanciju, ko ne mere mu niko ništa, znaš. A Savit je pokušavao, druže, najgori su oni ljudi koji su, znaš, sitni mali, znaš. Ono će da pokaže da je i on opasan. Pa evo, druže, opasan si, evo, što bi me morao izbog sada pokaže da si opasan. Znaš, eto, opasan si ti, znaš, ne, on mora dokazati da je i on opasan, onaj mali. E, tako je u Savita, znaš. On je, kad je, kako bi ti rekao, ne znam, njega ne mogu definisati. Jer mi je na jednu stranu čovjek dobar ko hljeb, eto. A onda kad se napije, druže moj, nije nikako dobar. Imam svojih problema i bez toga i nisam, jednostavno buraz nisam od toga ja, nikako. Imam, sad ti kažem, sa svojom ženom sam se pošao zabavljati kod dijete, eto ti odatle to. Sa svojom ženom sam se pošao zabavljati kod dijete, živimo, eto, i danas smo zajedno, imam 2 djeci, znači nisam u tim nikako vodama tu, znaš, cvječka nisam da kažem za neki van gluposti, imam masu, ali ne volim to tako, znaš, ne volim te, znaš, to podvlačenja, to, znaš, za kvarenje, znaš, ti imaš sad nečije dijete, druže moj, 20 godina koji ti trebaš sad tu nekomu helačit, nisi ti imaš kakve ozbiljne namjere tu, ni ništa, razumiješ, drugo je ako si ti u stanju nekog ženit,
Razumiješ? Nego ne, ti ćeš samo uhelačit, znaš. Ja. Pa ćeš onda otići tražit nečiju ženu tam, ići s nečijom ženom, druže moj, sve do te mjere dok ne zajebeš i brak, i dok je ne odvojiš od djece, dok je ne odvojiš od čovjeka, dok ne odvojiš sve, i onda na kraju ništa, nećeš, ni ti tu, ti se vratiš svojoj ženi. Znaš, da malo to mi je toliko buraz nisko, toliko ono, ne znam kako bi rekao, jebi ga. A sve više, vidi ovo buraz, razvedeš se, okej, razvedeš se. Zašto ne postoji odnos drugarski, kolegijalni? Pa gdje ljudi, sačekajte. Ja. Sačekajte, pa možda će doći do pomirenja između. Ne odmah kibiceri, odmah poruke. Vidi buraz, masu stvari sam vidio da su obično ljudi, najbliži ljudi, čovječe, što ne možeš da vjeruješ, ba. Najbliži ljudi toj osobi, nemam ja. Nako govorim u globalu. Počekajte, jebemo majku, nek su se razišli. Što odmah rušiš sve mostove? Ti odmah čim si ti upoti si sve mostove porušio. Čekaj, druže, podenek nešto malo nekog... Ne, sad su ljudi u stanju, druže, samo gleda to razjebu, da to pokvare, da to s tim se zadovoljavaš. Pa jarane moj, ali najbolje je da imaju svi skladno, da svi žive skladno. Razumiješ? Što bi ti, pa druže moj, ovo ti je... Ne mogu da vjerujem, čudan vakat, da jednostavno nema onog rezona kad neko kaže, pođe na neki kalup priča s nekom ženom i nekom kaže udata žena. Ništa to na njega ne utiče. Majko, kad neko kaže udata žena, čovječe, na tu dalje priče, ako si normalan, znači šta imaš, šta hoćeš ti? Ne, ma to je pa ja sam rastao u tom vremenu burazeru kad ti neko kaže sram ti isti bilo, da znaš da će te rijocu. Ujebote, čovječe, ti si u problemu, razumiješ, gore ti ono što je rekao sram ti isti bilo, ne znam ti šta. Sad, to ima veze, jel ti rekao sram te bilo, jel ti rekao ovako, onako, niko ne... Razumije. Izgubile se moralne vrijednosti. Ali, brate, izgubile se duboko, otišle, ne mogu se više one ni naći. Znaš, pa nije, Boga mi ti kažem, žao mi, nije mi ovo što ja sad pričam. Ja to ne pričam sad da bi ja tu nešto, žao mi, imam djecu, ba. Djeca mi dolaze u te generacije, sad ovo čovječe, ti ne možeš vjerovat nikom ništa, ba. Nikom ništa ne možeš vjerovat, ba. Brate, dragi, jedan telefon u nas u Avdićima bio, jedan telefon, komunicirao je s Avdićima, svi su Avdići komunicirali preko tog telefona, a bio je u Avdić Komerca Meši telefon. Znači, nazovu njega i Rahmija Mešina pošalje DS-u, idi, reci ovom da su ga zvali i da ide. Reci onom da su ga zvali da ide. Svi se mogli dobiti, svi bili dostupni. Sad svako u guzici ima čipove i telefone, čovječe, ne možeš dobiti nikog. Možeš dobiti nikog, brate, dragi, kad ne da možda ti treba zajti, da umru bi, neće u kućan da se jave. Razumiješ, svakoga drži, samo gledaju telefon. Kad ga ti zoveš, ništa. To jest uništilo svijet, do telefona pametnije bilo milina. Ja. Telefoni sve pametniji, ljudi sve gluplji. Vaki vaka došao. Brate, dragi, ti znaš s kakim je tehnikama. Ono, samo bili brojevi i slova. NASA otkrivala neke tam i radila se kvantna fizika i nešto. Sad imamo mi ovakvu tehnologiju. Znaš zašto nam služi? Samo da slikamo to i pošaljemo nekom. Eto zašto mi to koristimo. 100%. Eto zašto mi umjesto sad kad imaš tehniku, druže, daj sad da rješavaš neke te komplikovane, jer imaš, s čim? Moje, kako to? Daj sad slikaj, pošalji nečijoj ženi. S kim sam bio? Ja i Jelko moj smo bili s nekim, ali ne se sjetiti. A skoro je to bilo. Pa neko tako šalje. Subhanallah. Ženama. Čekaj, brate, ti razumiješ? Imam jednog prijatelja koji je strini poslao, svojoj strini. Eto vidiš. A dokle je svijet otišao. Znači, nema više niko ragbeta. Strašno, Boga mi, strašno. I što ti kažeš, najgore za našu djecu. Pa to je ono... Kad je sad ovako, dok naša djeca dođu od tih udaja ženitbi, šta će tek tad biti? Pa zato ti kažem, brate, dolazi sve gore i gore vrijeme. Ja se skiram za sebe, ja sam ono, sad ti kažem, 4 godine imam. Prošlo sito i rešeto. Pa, što se tiče posla, mogu reći, vidi, da sam šoferčina, nisam. Šofera od mene milion bolji. Milion.
da sam, evo, prvo ti neki dan kad sam te vidio gor kako šlajdraš kroz onaj snijeg, jer ja nemoj kapa do poda. Razumiješ? Ne, to je meni, znaš, ono, da sad kada sam šefečina, nisam. Ali jesam vozač, jer ja nemoj do te mjere da mogu ja odraditi posao onaj koji se od mene traži. Razumiješ? Da ne pravim neke probleme, da sam uredan u firmi i to je to. A sad da sam nešto Da. vozača, druže moj, milion onaj i sposobni, na primjer s jednim sarmom. Brate, sarma ti je zvijer, znači jer to su ti ljudi koji voli što duže, što teže, što višlje. Ja. Znaš, i to je njemu satisfakcija kad on prođe, ili na primjer Enesa Vražalicu, onaj što je, znaš Enesa? Ja. On vozi u Zagrebu gore one specijalne terete. On, druže moj, on kad natovari onu jahtu od 3, 4, 5, 7 miliona, to je njemu. Znaš, on vozi jahtu od 7 miliona i to je kapa do poda. Znaš, meni nije to. Ja u Širbegal kad je trebalo da se vozi odavde u Sočkovac, tu na semaforima, samo jedno skretanje imaš. Na sači 33 metra, ja samo sjeo u kološu kući. Neću da vozim 33 metra i doviđenja. Viću vam, neću da vozim. Neću. Nemoj me gurat u nešto što ja za toga nisam. Što može stati u šlepu i da ja zatvorim, to ja vozim. Pa ja ne vidim kraja, čovječ. Pa nema, dol buraz kraja, ba. Nema kraja. Znači, nemoj me u to gurat. Sad ti kažem, nisam na tom nivou vozača milion, svakaki, dobri, loši. Ja sam tu neđi trica otprilike, ali gledam, druže moj, da ja svoje ispoštujem, da bude dobro gazdi, da bude dobro meni, da ture ne kasne, da je kamion uredan, da ne praviš štete, da ne donosiš kazne. I to je to. Da. Ono, razumiješ što ja mogu, ono što se kaže, što me ne treba ti dalje. Što je do mene, što ja mogu, A možeš ti sigurno i bolje, samo ne vučete. Uvijek može čovjek bolje. Jest, ali znaš šta hoću da ti kažem, nisam onaj sad, ne ide mi se više daleko. Da. Ne ide mi se više daleko. Ne ide mi se više ne idem od kuće ja sad, ko što smo mi bili po 2 mjeseca. Buraz, ne merem zamisliti više. Ne mogu. Ne kažem da neće doći period, vidi. Pa ja kad sam otišao u Englesku, sam otišao zato što je bila sječa. Cap, nema ništa. Ja. Nema ništa. Pa iću ajkule hranit, a nije šta me briga, uzmem ju navile, ti jedi. A nije vozi kamion u Englesku. Iću kul god treba, moram. Kad moraš. Pa ja, a eto sad ne moram. Sad mi je dobro ovako i neću, druže moj. Hoću da radim ovo što radim, za sad mi je dobro, išao sam. Bio sam, brate moj, od Irske do Bugarske, od Poljske do Španije. Svađi. A neću više. Pa neću, brate, ne moram. Znaš, ne moram, žena mi radi, hvala Bogu, radim ja, mora nam biti. A nisam nešto sad zahtjevan. Pa ne furaju me neke stvari, Evo Ćope, pošto smo već poprilično pri kraju emisije, ima nešto da bi ispričao nešto što nisam. Ne znam, brate, šta smo ni više, vjeruj. Imaš nešto poručit kolegama? Pa ne bi ja imao baš, znaš kako kad tu su malo nezahvalna situacija da ti poručuješ kolegama, znaš, šta bi njima bilo najbolje, jer ja ne znam šta je najbolje meni, a kao da ja njima određujem šta je njima najbolje, ali u svakom slučaju mogu poručiti samo da paze na sebe, jer sebi su najpreči i najpreči su sebi i svojim porodicama. I sve što budu više na to mislili, bolje će proći. Znaš, to je ono što ja mogu reći, a to sad da ja kažem kako bi, šta bi, nezahvalno, znaš, jer nije niko, znaš, neko voli više radit i više trošit, neko voli manje radit, manje trošit, znaš, neko voli, eto, jedino što bi ja poručio kolegama šta se meni znalo dešavat, ljudi nemojte se penjati jedni na drugi. Znači, držite ostojanje, ba. Znači, kolegu, ja ne mogu da shvatim da čovjek ima 65 godina, druže, da ja pogledam u retrovizor, on meni na gabaritu. Hadžija, u što si ostario? Znači, rastojanje.
Pa brate, zalijepit ćeš se života, vidi ovo buraz. Života odnijelo bruku rastojanje, bruku po Italiji, ja se nagledao se ja mrtvi ljudi po Italiji što su stizali kolone i zapucavali se. Znao sam nalaziti na vilesama, druže moj, ja nalazim u čovjeka, šenica kroz vrata, kroz prozor šenica ide. Znači one se zapucu, šenica kroz prozor ide. Znači nema brate tu, bolje je doći sutra nek ne doći nikako. Znaš? To što stari kažu polako, prije ćeš doći. Upravo to. To je neka ko što bi mogao reći da bi bilo dobro da se... I eto da se čuvaju telefona. Telefon je... Faktički to je poruka, čuvajte sami sebe jer niko vas drugi neće čuvati. I fora je druže moj što kad se tako vam desi i kad završite sa svojim arbajtima, znaš, neće biti tu nikakvog Bog zna plaho žaljenja, znaš, samo će na vaše mjesto doći neko drugi. Tačno. A vi ste, ćao Bela. Znači, brate moj, posao da se odradi, ali da se odradi sigurno, da se odradi kako treba, da to nema to cirkuzijanja, divljanje, ovako, onako. Radiš onako kako treba, ne nasjedaš na provokaciju, krenuo me maša, ja ne dam gas, zašto to? Jer nisi ti krenuo, kako bi ti rekao, nisi ti krenuo na put da ti nešto, nego da odradiš tu turu. Ne da ti s nekim pretičeš, da ti se s nekim nešto... Takmičiš. Pa jer nije to, pogrešno si procijenio, druže moj, onda posao. Vožnjaka mi je onaj, druže moj, da se roba preveze s jednog mjesta na drugu, uredno. Naku robu kako je zadužio, takvu robu da dovezeš na lice mjesta i stovariš uredno. Jer to je to što ti radiš, to ti je opis posla. Da natovariš uredno robu, spakuješ robu, osiguraš robu i dovezeš na mjesto. To je to. A ne ko će brže, shvataš, ko će i one cake, znaš, uzet ću ja tebe na granici, ja ću tebe prisjeć, gledat ću ja jesi ti izišao da pišaš, da te ja obiđem, to je totalno nekolegijalno. Razumiješ, more se pokucat kolona je se pomakila ako si zaspu, hajdi makni, ako nećeš ići da ja znam, zavrati retrovizor, pa znaš, da malo kolegijalnosti, da malo ljudskosti, razumiješ? Ne sve na neku foru, ti si mene privario danas, okej, da te ja pustim, pustit ću te ja, idi ti danas, razumiješ? Sutra ćeš privarit, sutra će tebe, tako, i onda ćemo ja i ti popi kafu i ispričati jedan drugom za njega i tu brzo budete provaljeni, brzo paneš, brzo te ljudi provale da si ti taj koji to fura, jer teško je to. Ja sam imao slučaj, brate moj, u koloni smo, nikad, brate, ne ide, i frajer stoji u koloni za nas. Stoji jedno, 15 minuta, pričam telefon. Na šancu. Izađe iz kolone, obiđe svu kolonu, uđe dolu u terminal, okrenu se u terminalu i sad dolu u red. Obiđe nas, druže moj, koliko hoćeš. Vidi rekao ovo je. Da je makar popio kafu u terminalu, da je makar bilo šta, da zamaže oči da je carinio. Ali on pričao na telefon i gazda mu rekao da to uradi. I evo fino dolu. Znači, majstore moj, dobro me sad slušaj. Sad si mene obišao. Sad. A znam da si na telefon pričao s gazdom. Sljedeći put reci ima on u koloni, ako hoćeš doći ti pa ga obiđi. Znači, sve ću ti ventile na gumama podbijati. Znači, nemoj mi tu. Znaš kako si me napravio majmunom? A jebi ga, dečko, šuti, znaš, ništa, ne. Pa nemoj mi to radiš, što mi to radiš? Nismo mi ovce, ba. I najgora mi stvar sveke što mi ko vozač pravimo jedne druge budalama. Znaš, pazi, ljudi su te ufatili, napravio si neko sranje i platio si kaznu. Okej, platio si kaznu. Sjedimo u kafiću, u terminalu i ti nama pričaš za to. I labaviš nas ko da smo mi električari, tesari, brava, nemamo mi pojma čovječe o čemu ti priča. To ti je priča za gazdu da ti gazda ne odbije. To nije priča za nas, pa ja znam da lažiš. Pa ja znam da lažiš, jeboga ti. Znaš, isto ko da jer vidi ti kad dođeš neđe na radilište, gdje su radnici obični. Obični radni, ne mislim obični radni, ja sam obični radni, nego ne bavi se. I ti sad parkiraš kamion, oni ali ga čovjek parkira, jel? Gdje je vidio kako ga čovjek? Isto to uradiš u Šamcu na terminalu.
Neće nikad je, pa svi parkirali koji ti. Ja. Šta je spojala ga čovjek parkira, pa eto kogod ovo je tako će. Jer su svi tu rade isto. Svima se to dešava, znaš. I onda nemoj me ba labaviti na neku foru da je znaš, jer nije. A pričat za gazdu, ako ti hoćeš gazi ispričat, ako ti je gazda neki težak čovjek pa će ti odbiti ili nešto, pa mu ne smiješ reći istinu. A ja uvijek idem na to najbolje reći istinu. Ja sa svojim direktorom nema nikakvih problema, baš iz tog razloga. Znači, što je bilo, bilo je. Svataš. Ja plaćam kaznu na Udvaru, ja otovario sebi paletarom. I nisam dobro rasporedio, jer bi platio kaznu. Ali nisam mu ja slagu. Ja, druže moj, to je to. Ali on viče, ja ću platit. Ali sam ja rekao istinu. To je bilo tako. Sad, šta imam ti ja lagat? Odbij, eto šta ćeš. I trebaš odbit. Jer nisi ti kriv, ni on kriv, ja sam kriv. Ali eto čovjek je rekao, ja ću platit kaznu, eto viče, nećeš više. Pa eto, neću više, ali eto. Ne treba lagat. Znaš, ljudi hoće samo nešto da izmuljaju. Ja sam imao kolegu koji nam pričao kao, pazi, Slovenac mu legao pod kamion i rekao mu koristio si ti magnet. Na toj istoj turi meni drugi kolega priča. Policija ga ustavila, nije mogao 10 traka naći od 28. Pa 10 to nema, i od ti 10 bolja nije našao. Nema, niđi. Ima sud po kamionu, neodgovoran. I onda na kraju čuj koristio kamion, znaš, kad dođeš u firmu, da se vadiš sad na to, koristio kamion, neđi malo pa kao sad on njemu naplatili kaznu što je taj kamion nekad koristio magnet. Pa daj trake, pa nemaš 10 traka, znaš, to je bilo prije, evo čovjek ode u Italiju dođe kući. Kakve pauze, kako to, znaš, ja druže, sve ide, znaš, malo smo mi opet generacija ova, sve ide u tu digitalizaciju, kartice i ovo, malo prilagodi, ističe ti, lezi, pa ja odspavaj, ujutru ćeš i gotovo, nema šta. A ovi koji nisu, bogami, koji su naučili na trake, njima je teško. Znaš, kako to izvad, napiš drugu i goni. Nema to više. Nema to više, čak ni u Rumuna nema više. A kamoli u nas. Možeš još šta pita. Evo, sat i 22 minuta. Ne znam ja više šta bi ispričao, ne znam šta smo pričali, seke drago. Svašta smo ispričali, svašta. Ti režim. Dotakli smo se i tvog početka, i tvog... Dotakao sam dno života. I porodice, i mislim da je to što toga tiče. Meni je, šta da ti kažem, volio sam da je onaj prvi prošao, ali... Dobar i ovaj, nema veze. Viću ja i ono što se može iskoristiti. Ja, ima dobri onaj... Evo, Čope moj, u znak zahvalnosti dobijaš od mene jedan mali znak i zahvalnosti i pažnje. To je ova šolja sa logom Truckcast i teretnjacima. Da možeš fino na miru, na pauzi, kaficu pit i to. Evo ti jedna je naljepnica da označiš kamion, da si gostovao u emisiji Trak. Znači, od sad svi kolege koji vide naljepnicu na tvojom kamionu znaće da si bio gost. Hvala lijepo. I evo jedna majica isto fina za raditi u njoj i reklamirati Truckcast. Svaka čast, brate, mnogo. Ne, šolja ova ne smije biti korištena, znači ima da ostane kao suvenir. Svaka čast, bratski moj. Hvala ti još jednom što si gostovao. Hvala tebi da si ti meni zdravi žive. Bravo, majstore moj. Izvolite. Eto, ljudi moji, pa vidite zašto treba biti vozač. Nemojte biti tesari. Nemojte. Lakše je ovo. Pa morate se udari po prstu čekićem ili tako nešto. Poštovani gledalci, evo završili smo i treći Truckcast. Hvala vam svima koji ste gledali. Subscribeujte se na kanal Truckcast da bi bili dalje u toku s ovim šofirskim pričama. Čuli ste našeg Čopeta kako ima i teške i dobre momente. Čovjek priča sve realno, iskreno iz srca, ono sve što je doživio. Ostanite s nama da bi čuli još ovakvih priča i to je to. Hvala vam puno i sretni putevi. Vidimo se. Ćao. Eto. 45 minuta, vozač na pauzi, priče iz kabina, Truckcast vas poziva, putu smo stalno, a ovdje je dom, sa volanom legende u eteru lom. Bosanske ceste, usponi krivine, svaka priča ima znoje suze i brzine, gosti
zvani ljudi, od karike do šlepe. Drugcast spaja, ništa nas ne meće. 45 minuta, priče s asfalta, od magle do kiše, od jutra do mraka. Drugcast, pa za heroje s puta, slušaj stvarni život, 45 minuta.